Mada, ovaj, kako smo radile cele pripreme i sve to, očekujem da igramo dobro i da budemo odgovarajući protivnik i da će pobjeda biti naša. Pa u ovom prvenstvu kojem ima jakih rivala, najvažnije je dobiti kuće. Da, pa. Ako nešto može negde da se uzme, dobro je, ali ako se sve dobije kuće, onda možete da ostanete u ligi. To je ovako realno. A to je neka naša matematika. Je li tako? Da. Kričak i Milović, to sam video, jedna i druga su onako pečeni igrači, što se kaže. Koje još pojačanje? Miljana Đorđević, ona je iz Niša, prošle godine igrala za ekipu iz Žitorađe. Je to ta što je njen otac zvao da pita igra centralnog beka ili nije? Ne. Ta je za Prokuplje otišla. A tamo otišla. Da, ova je pojačanje na mestu pivota. Jesu pojačanja, baš pojačanja? Jesu pojačanja. Da, pojačanje iskusne i... Mi smo, prosjek visine nam je 1,70 m. Da. Zaista smo niska ekipa. A šta je problem golman sad? A Katarina se povredila pre početka priprema. Je teška povreda? Pa povreda kolena već je počela polako da se priključa. Ali ova mala sve bolje i bolje. Ona tako je ko mačka. Zoka sve više i više ulazi u formu. Rastuje samopouzdanje, mislim, to je važno. Dobro. Imamo još jednu golmanku, Marijanu, ona je mlađa. Dosta mlađa, ali ona se priključuje. Šta je tu suštinski problem? Ima vas 6-7, a ove ostale nekako teško mogu da pokriju kad se neka promeni od vas. To je ono, roster je tanak, odnosno klupa. Pa, ja ove još rastu. Da je problem neiskustvo. Da. Kod ovih mlađih igračica. Ali one ovde neće moći mnogo da im bije minutaž. Dobro, Jelena Stojanović, ona se pokazala finom na ovim utakmicama. Ne, hoću možda... kažem kad uđu sa klupe da mogu da vas zamene na pravi način. Ovako kad uđe neko... A pa dobro, imamo sad solidnu rotaciju na bekovima, s obzirom da smo dovele i ova dva igrača. Daniela Kriča, koja jeste krilo, ali je iskusna i na poziciji beka, tako da može i tu da se pravi rotacija, jer imamo i Draganu Jovanović i Jelenu Stojanović na levom krilu, tako da Daniela... Je Sanja može... počela da ulazi u formu ili... Sanju spremamo kad se dete, kad beba zaspe, onda dođe na trening. Za drugi deo Sanju spremamo. A, još uvijek nije. Da.